Ja moram da podsjetim, imali smo mi primer pre možda 3 godine, otprilike koliko se ja sećam, da otprilike slično je bilo, gde smo na jednoj sednici imali i razmatrali izveštaj za devetomesečnog stanja, zatim smo rebalans, takozvani, ono što ostatak da raspodelu, i imali budžet ujedno. Ja mislim da je to pre 3 godine, otprilike, koliko se sećam. Znači, to nikakva novina nije, a razlog tome što to tako radimo, mi zavisimo dosta od republičkog budžeta, odnosno od instrukcija koja Republika Srbija i vlada Republike Srbije dava, to su ti transferi i tako dalje. Kad dobijemo te instrukcije, mi onda nemamo nikakve smetnje da taj naš budžet i usvojimo ranije ili kasnije. Imali smo taj običaj oko 15. 20. decembra, opet, to neki standard. Međutim, u to vreme i vlada Republike Srbije nije usvajala, i Skupština Republike Srbije nije usvajala budžet tek tamo negde pred novu godinu ili posle novu godinu. Sad i oni to na vreme završavaju, tako da nemamo mi nikakve smetnje i možemo da donesemo i naš budžet na vreme. Što se tiče realizacije za prvih 9 meseci godine, da li to povlači za sobom i odluku o rebalansu budžeta? Ne. Realizacija je jedno, ostatak sredstava ili prenamena sredstava ne mora da znači da su sve sredstva ostala, da dobro ima deo koje je ušteđevine ili tako dalje, nije došlo do realizacije. Međutim, ono što je potrošeno, potrošeno. Tu nema, to ne utiče uopšte na rebalans. Znači, to je stanje, fakat, koje se desilo u 9 meseci. To može da bude i pozitivno, može da bude i negativno, može da bude svakako. Međutim, sam rebalans je, znači, ne samo novac, moguće je samo i prenamene sa jedne pozicije na drugu poziciju, tako da mnogi smatraju da je taj rebalans samo pitanje novca, ušteda nekakve ili nerealizovana sredstva, pa sad daj da ih raspodeljujemo i onda svi kažu daj meni malo, daj meni malo, međutim ne mora da znači da ima para, može i bez para da bude rebalans. Imali ste, sigurno, sigurno ste imali mogućnost da vidite odluku o budžetu za 2020. Da li je budžet znatno drugačiji odnosno na prethodnu ili je to nekim granicama? Pa uvek mi živimo u 21. veku i normalno je zaočekivati da u 21. veku ne bi trebali da razmišljamo mnogo o asfaltima i ne znam nija mnogim stvarima koje su trebale možda biti realizovane mnogo, mnogo, mnogo davno. Međutim, evo, došli smo u jednu situaciju da već 15-16 godina koliko mi radimo ovaj posao koalicije za Pirot, da ulazimo u tu fazu radova gde realizujemo sad u pojedinim selima asfalte, pojedinim ulicama kanalizacije i tako dalje i tako dalje. Znači, jedno po jedno, ne može se rešiti sve u jednoj istoj godini, ako je nešto ranije neurađeno, mnogo ranije trebalo to biti urađeno. Međutim, nije, nažalost, evo, sad je ta situacija, jedno po jedno prevršavamo, da možda kažemo da nemamo ni jednu ulicu asfaltiranu ili da nemamo ni jedan deo naselja bez kanalizacije ili već po selima to radimo uveliko. Tako da, budžet po meni je uravnotežen, kako se to obično kaže, i socijalni i razvojni. Mislim da je za sve dobar, a to se pokazalo kao i ove godine, kada smo isto tako razgovarali o budžetu, kakav je i šta i tako dalje. I po meni najbitnije je da se budžet dobro i realno isplanira. Šta se dešava ako nerealno nešto isplaniramo i donesemo, da bi to zvučalo, imamo mnogo para, mnogo smo bogati, u stvari mi nemamo, znači imamo onoliko koliko imamo. Taj kolač koji se deli iz budžeta, ustanova kulture, javnim preduzećima ili ne znam sve kome, svim korisnicima, automatski bi dobijali više. Oni bi dobijali više. Primer radi, umesto milion dinara dobili bi recimo milion i pol. Ali realno je da dobije milion, a milion i pol nije realno. Znači za 500.000 mu neko daje više pravo na potrošnju koju mi nemamo. I tu je taj problem, to se u mnogim gradovima dešava, da posle oni uđu u potrošnju, uđu u javnu nabavku, kad treba se plati, nema.
I onda svi stvaramo problem sami sebi. Znači, treba realno planirati, onoliko koliko ima, ono što ne možemo da potrošimo ili ono što je potreba, videti iz kojih sredstava, a recimo, realno da se puni budžet i to je najbolje, imali smo sad primjer za 6 meseci da je on idealno se puni i tako dalje. Znači, ono što nismo možda isplanirali, što smo se čekali nešto, bolje ga sad taj rebalansom dodeliti, nego reći nema ili dati unapred, pa stvoriti uslov, a nemati para. Znači, treba mnogo, mnogo voditi računa o tome. Mislim da mi tu već godinama radimo to kako treba, tako da se nadam da će i ovaj budžet biti u narednoj godini korišćen na pravi način.